U školi su nas učili da je vazduh bez boje, mirisa i ukusa. Međutim, posljednjih godina svedoci smo toga da vazduh ima itekako neprijatan miris, da grebe, štipe oči, draži grlo te izaziva kašljanje i kijanje, a i vidi se kao neviđena magluština. Sve ovo nas je nateralo da dobro razmislimo o tome kako možemo uticati, to jest popraviti kvalitet vazduha makar u svom životnom prostoru. Ovaj veliki problem možete rešiti sa mali milion različitih modela prečišćivača. Raspon cene, kvalitet, karakteristike istih su zaista široke. Za svaku prostoriju, za svaku namenu možete pronaći određeni model. Mi smo se odlučili za Xiaomi Air Purifier Pro H i u narednih par minuta pogledajte naše utiske. Uređaj je jednostavnog i po meni vrlo lepog dizajna. Kao što vidite, beo je, tako da će se verovatno jako dobro uklopiti u većinu interijera. Prilikom njegovog pozicioniranja veoma je bitno da ga ne sklonite u neko ćoše, već da sa svih strana uređaj ima dovoljno prostora kako bi mogao da uvlači vazduh i samim tim vrši adekvatno svoju namenu. Plastika od koje je uređaj izrađen je zaista kvalitetna i za sada deluje prilično zahvalna za održavanje. Sa prednje strane je LED displej na kome je prikazan nivo zagađenja, temperatura i vlažnost. Sa zadnje strane je poklopac iza koga je filter. Kako proizvođač navodi, reč je o HEPA 13 filteru koji eliminiše 99,99% čestica veličine od 0,1 mikrona, prašinu, dim, dlake kućnih ljubimaca, polen, mirise, bakterije i viruse. Inače, Xiaomi naročito ističe preciznost detektovanja čestica, a za to koristi lasersku tehnologiju. Na samom filteru je RFID čip koji vodi računa koliko dugo je filter u upotrebi, a ujedno i proverava da li je filter original. Za razliku od prethodnih modela Xiaomi prečišćivača, ovaj ima filter koji ćete menjati na otprilike 12 meseci, što je duplo ređe nego na starijim modelima. Međutim, pored novog filtera, ovaj model odlikuje i nova turbina, odnosno novi tip motora koji omogućava veći protok vazduha uz mnogo manje buke i takođe garancija je da će motor mnogo duže trajati. Funkcionisanje uređaja je krajnje jednostavno. Kroz ventilacione rešetke uređaj uvlači vazduh, on prolazi kroz filter i zatim na vrh uređaja izduvava prečišćen vazduh. Konkretno, ovaj model ima kapacitet prečišćavanja od 600 metara kubnih vazduha na sat, te je pogodan za prostorije od 40 do 70 kvadrata. Možete ga kontrolisati preko mobilne aplikacije, ali i Amazonovih i Googlovih servisa. Uređaj ima nekoliko modova za rad. Tako, na primjer, auto mod se prilagođava kvalitetu vazduha, pa čim nivo zagađenja poraste, automatski se povećava brzina rada. Kada je vazduh prečišćen, uređaj se gotovo i ne čuje, ali kada, na primjer, otvorite prozor i uđu vam smog, čađ, ne iznenadite se što se ovaj uređaj pretvara u pravi mlazni motor. Sa druge strane, veoma tih, gotovo nečujan je noćni mod, što znači da ni oni sa najlakšim snom neće imati problem da ih uređaj iritira ili budi.
Kao i svakom drugom uređaju, i ovom je potrebno održavanje s vremena na vreme. Ono je zaista jednostavno. Sa zadnje strane otvorite poklopac uređaja, izvučete filter i samo ga prebrišete mokrom krpom ili, kako ja mnogo jednostavnije i brže radim, usisate ga. Posle toga vratite filter i za svega par minuta uređaj je ponovo spreman za upotrebu. Ono što je nama bilo presudno prilikom odabira ovog modela uređaja jeste veličina prostora za koju je namenjen, zatim cena i također bilo nam je bitno da ne pravi veliku buku. A ovaj ispunjavam sve ove kriterijume. Na noćnom modu, kao što sam već rekla, uređaj je gotovo ne čujem. Mnogo je tišiji, na primjer, od klima uređaja koji je uključen na najmanju brzinu. Također, mirisi se u prostoriji sa prečišćivačem mnogo kraće zadržavaju i jako bitna stavka, uređaj se lako održava. Međutim, kada se odlučujete za ovaj ili bilo koji drugi model prečišćivača, veoma je važno da uzmete u obzir i cenu filtera, jer složit ćete se, s vremena na vreme ćete morati ipak da zamenite filter, prosto da bi uređaj adekvatno radio, a cena filtera i nije baš zanemarljiva stavka. Pišite mi u komentarima šta mislite o prečišćivačima i koji modeli su po vašem izboru najbolji na našem tržištu. Mi se vidimo uskoro, veliki pozdrav! Ćao!